priče. Tako je. Dobre. Srbija je postala punopravna članica Međunarodnog žitarskog saveta, saopštilo je Ministarstvo poljoprivrede. U odluci o prijemu navedeno je da je naša zemlja među najznačajnijim proizvođačima i po izvozu zauzima 8. mesto u svetu. Kakvo je stanje žita i imamo li ga dovoljno? Evo, pitamo našu Sanju Čavić. Sanja, dobro jutro. Vlado, to je nešto svakako što ćemo saznati od mog sagovornika, ono što ćemo ga prvo pitati, to je osmo mesto, koliko je to dobro i šta to zapravo znači za našu zemlju. Sa nama je Radivoje Jeftić iz Instituta za ratarstvo i povrtarstvo. Dobro jutro, Radivoje. Dobro jutro i vama. Evo, recite mi ovo osmo mesto, šta to zapravo znači kada kažemo osmo mesto, zemlja na to mestu za izvoz? Šta to zapravo znači? Pa, pre svega ta informacija je bila u sredstvima javnog informisanja, ali svi oni koji se bave ovom problematikom što se tiče proizvodnje žita, znači kukuruza i pšenice u Srbiji, znaju da smo mi od uvek na tom nekom mestu i da variramo, znači jedno gore ili dole mesto, tako da to za nas koji se bavimo tom problematikom nije nešto novo. Možda je ovaj moment pokrenuo i aktualizovao tu temu što se tiče žita i ukazao na značaj pšenice kao prehrambenog proizvoda. Tu informaciju smo pročitali na sajtu Ministarstva poljoprivrede koje je saopštilo da je Srbija postala članica Međunarodne organizacije žita, čije je središte u Londonu i naravno da su tu zemlje koje se bave i uvozom i izvozom i da je to veoma značajno sa stanovišta da možemo na neki način da učestvujemo u svim tim svetskim tokovima, da vidimo kakva su kretanja što se tiče i cena i količine i kvaliteta koji treba da izvezemo i mislim da bi trebali da radimo na tome da imamo kvalitetnu sirovinu koju možemo da izvezemo, a to možemo jedino ako gajimo sorte koje imaju visok tehnološki kvalitet, pošto zahtevi na tom međunarodnom tržištu su znači određeni i oni parametri koji se traže, to su pre svega poštovanje tih parametara kvaliteta. Kakva je situacija sa zalihama žita kod nas? Da li imamo dovoljno? Pa mislim da to svake godine se postavlja pitanje, međutim Srbija ima sasvim dovoljno pšenice, znači za svoje potrebe i za izvoz, tako da mislimo da su postojale i prelazne zalihe, kao što su i saopštene na konferencijama koje su bile za štampu. Tako da ove godine je, odnosno ako gledamo prošlu godinu, da kažemo, izvoz išao nešto sporije, tome je sigurno doprinuo što se tiče i vremenskih uslova koje su radili prošle godine i znači tih nekih parametara kvaliteta. E sada u ovoj situaciji verovatno je iskazana znači veća potreba i za brašnom i za izvozom, tako da mislimo da će možda taj izvoz u ovom periodu biti nešto značajniji. Kako je stanje useva žita? Evo, mi se sad nalazimo na jednom delu njive koja je zapravo posejano žito iza nas. Kako je stanje useva? Šta možemo da kažemo? Pa možemo da kažemo da je stanje dobro s obzirom na i vremenske uslove i ono sve što nas je pratilo, znači što se tiče tih nekih temperaturnih opsega koji su bili, a pšenica se sada nalazi u, kažemo, najvažnijoj fazi razvoja, to je faza vlatanja, kada dolazi do faktički formiranja klasa i, kažemo, formiranja na neki način prinosa. Zbog toga je vrlo značajno da su poljoprivredni proizvođači izvršili sve te mere koje su trebali, pre svega znači prihranjivanja, da pšenica može da nastavi, znači da rasti, da se razvije i da samim tim već sada se može naslućivati taj neki potencijal koji će biti u ovoj godini, naravno još dugo je vremena do žetve. Ali ono što je značajno je u ovom momentu napomenuti da bi trebalo preduzeti odgovarajuće mere zaštite koje se pre svega odnose na razvoj pojedinih patogena, upravo zbog toga da bi taj znači razvoj i formiranje tog prinosa bilo nesmetano, znači od napada određenih patogena koji bi mogli da ograniče već sada u ovom momentu znači taj prinos. Tako da poljoprivredni proizvođači to već znaju i mislimo da ova nedelja je
idealna, znači s obzirom da se predviđa porast i porast temperatura i stabilizacija vremena, tako da poljoprivredni proizvođači to znaju i oni usevi, naravno, koji su najodrasliji i prvo posejani, oni prvi treba da se štite i onda sukcesivno po rokovima setve parcele koje dolaze. Bitno je napomenuti da je svaka parcela priča za sebe, zato što su različiti i predusevi, različiti i rokovi setve, različiti i količine đubriva i zbog toga ne bi bilo loše da se poljoprivredni proizvođači konsultuju sa poljoprivrednim stručnicima koji su na njihovom terenu i koji najbolje znaju u tom regionu kako je stanje što se tiče useva. Hvala vam puno, Radivoje, na svim ovim informacijama. Hvala i vama. Dakle, čuli ste kakvo je stanje žita i useva žita u Vojvodini. Dakle, imamo dovoljno zaliha, imamo čak i za izvoz, a ono što je svakako važno za sve poljoprivrednike naše, a to je da prate dalje i razvoj samih ovih useva, kao i da određene mere tretiranja primene protiv korova svakako na svojim njivama. Dakle, svakako lepe informacije za kraj od ekipe iz Novog Sada. Studio. Sanja, hvala na svim uključenjima. Hvala puno našoj Sanji Čavić.